Poštovana publiko, dobar dan i želim vam srećnu 2021. godinu. 2020. godina, u ovoj godini došao sam do samog sebe. Do sebe se dolazi tako što mnoge opasnosti suoče čoveka sa svojim životom. Mnogo veće opasnosti su mi došle od ljudi nego od biodiverziteta i ekosistema. Hteli su pojedinci baš da me satu. Udarili su na udu gde razum gubiš, a gomilaš mržnju. Država me satire 3 decenije, politički progon doživot na robije. Virus korona doneo je nemir, ali mi je ispeglao bes, mržnju i sve druge probleme opasnosti potisnuo u drugi plan. Pokazao nebo plavo, koren stablo list. Život je lep i van države i društva. Pored neorganizovane države, mediji su svojom propagandom doprineli panici od pandemije. Jedini odgovor nauke bio je držite distancu, nosite masku, perite ruke. O biologiji veoma nezgodnog virusa ništa. Ovo je godina gde su građani svima smetali. Predsednik je vikao, opoziciji smo bili preko glave. Slična sudbina migranskoj, gde ljude drže u logoru, a svi se pozivaju na ljudska prava i evropske vrednosti. Manjina, ne mislim na etničku, upravlja mikro i makro zajednicom. Strah od zemljotresa je toliko jak da sam ga odmah osetio. Upalio sam televizor i video sliku Petrinje koja podrhtava. Ova godina me je pripremila za izazove kakvi god budu. Šta god dođe, ja sam mu naredan.